Pratiš, da mora malo do nečeg padati, ne. Šta će da kažu, zatvorili su vam vrata od spavaće sobe, kako ste provali dan. Mora za, i za najmanje neke stvari mora da se uhvate da bi tu nešto bilo. Dobili su juče svađu za stolom od sat vremena. E, pa šta nam je sa šećerom pričom? A? Nije ovo. Daj jednu kaščicu stavim na džesu. To je tako, neko će se složiti sa mnom, neko neće. Ne moram. U stvari, niko ne se složi i ja zbog toga neću promeniti mišljenje o njoj. I to je to. Kako je to osoba? Ko ima priliv u dušu? Šta je problem? Vidi ga Miki, vidi ga Miki, gledaj. Kaća. I onda možeš tebi da se podsmava. Uzmi kao... Kako je to osoba? Kako je to osoba? Ko ima priliv u dušu? Šta je problem? Vidi ga Miki. Sa njom? Mene su pitali što sam ja jednom rekla. E, jednom ili dva puta, nikad nisam ovde došla i na sva usta, ono, je žiža, ti smrtiš pred. I ja zbog toga neću promeniti mišljenje o njoj. I to je to.